Ej, a veš što prečme tamo? Maram da slušnam nešto makedonsko. A me što ke paraš koje ke slušaš tamo, treba da gledaš nešto. E kade da gledam? A be, ke gledaš sekoja sreda i petok. Šo će gledam? A be, ke gledaš emisijata Cakom Pakom, sekoja sreda i petok da vidiš nešto. Što ke pravime? A be, ke gledame Cakom Pakom.